Моя омілена чоколада. Како укусно. Девойко, ніси само овде. І я желим чоколаду. Тако значи? Онда изволи. Шта је то? Чоколада? Сама си то желела. У реду, Сьюзи. Видет ћеш ти мене. Да видимо како ћеш имати срећу у нашем чоколадном челенджу. Почетак није нешто. Желим јести лук. Јако сам сигурна да могу то. У реду, пробат ћу. Каква гадост. Нешто ти недостаје. Додат ћемо сладки прелив. Хвала. Тако је много боље. Али укус је и далје одвратан. Добро је што сам ја добила сладку лизалицу. Ово није фер. Не мислим тако. Сигурна сам да се лизалица одлично слаже са чоколадом. Како укусно. Želim i ja da donam nešto u tvoju lizalicu. Naprimjer, wasabi. Da vidimo kako ti se sviđa ovakav desert. Treba mi još čokolade. To dono rovno, uzmi više. Jau, kako ljuto! Sjuzi, zašto si stavila wasabi u čokoladu? Mislila sam da će ti se svideti. Ne mogu da verujem. Dobila sam sladoled. A ja ljutu papriku. Neću je jesti. Pa i sedi ovako. A ja ću da probam sladoled sa čokoladom. Baš je ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Daj mi malo, molim te. Imaš svoju papriku. Prijetno. Ok, probat ću malo. Bojim se da je to previše ljuto za mene. Upravo sam. Hitno mi treba nešto hladno. Sad mi je mnogo bolje. Kako je ukusno. Ja sam ti rekla da je sladoled odličan. Konačno normalna hrana. Obožavam čips. Ne mogu reći isto kiselim krastavcima. Možda sa čokoladom ću biti bolje? Ne izgledaju lepo. Pitam se da li su ukusni. Fuj, odvratno. Povratit ću. Da, ovo nije prijatno gledati. Moramo da se odmorimo i pojedemo nešto ukusno. Nalit ću čokoladu pravo u pakovanje. Čokoladni čips, pa to je mašta. E, sada mogu da probam. Izgleda mnogo dobro. Na ukusu još bolje. Volela bih i ja da probam. Uzet ću malo, možda Monika neće primetiti. Skloni ruke, Sjuzi. To je moje. Ne. Opet sam dobila nešto lepo. Lubenica sa čokoladom. To je sjajna kombinacija. Pa i sa limunom ne treba biti loše. Kiselo mi je već od pogleda na limun.
Nadam se da će čokolada dodati malo slatkoće. Poželi mi sreću. Jao, kako kiselo. Utrnulo mi je lice. Ne mogu ovo gledati. Drži se, Suzy. Ne mogu to više da podnosim. Hoću samo čokoladu, bez limuna. Eh, i dalje je kiselo. A meni će sad biti veoma slatko. Neverovatna kombinacija, nisam pogrešila. Naravno, uvek imaš sreće. Nemoj da zavidiš. Kakve lepe lizalice. Ne znam koju da izaberem. Pa ovo nije fair. Zašto ti dobiješ slatkiša, a ja brokoli? Zato to neće štetiti tvojoj figuri. Vidje, ove lizalice se mogu nositi kao nakit. Ali ipak je bolje ih jesti. U, ali si zvezda. Dosta priče. Uzmi i jedi svoje biljke. Pa ješće, ne brini. Vrlo je ukusno, samo da znaš. Mislim da si previše nervozna. Bingo, opet slatkiši. Cela činija bombona. Nisam ni sanjala o tome. Pa, piletina isto nije loša, ali ne sa čokoladom. Uvek ti nešto smeta. Opusti se i uživaj kao ja. Wow. Evo ti, na primjer, odličan recept. Skittles i čokolada. Zapamći, možda jednog dana probaš. Vrlo je ukusno. Ne sumnjam. Dobro, vreme je probati piletinu. Pa onda reci mi kako je. Mislim da kao i uvek neće ispasti dobro. Poželi mi sreću, ponovo će mi trebati. Znaš, Monika, ovo je stvarno predivno. Stvarno? Naravno, zašto bih te lagala? Daj mi piletinu. Želim da je probam. Dodaću još bombona, tako će biti još bolje. Izgleda lepo, ali nije uopšte ukusno. Suzy, prevarila si me. Izvini. Uf, ovo boli? Dobila sam kaktus. Kako ću ga jesti? Konačno sam dobila nešto ukusno. Banana sa čokoladom, ovo mora biti sjajno. Proverit ćemo. Jedva čekam da probam. Gotovo. O, da, to je predivno, kao što sam i mislila. Izgleda sjajno. Veruj mi, jeste. Ups, ups, izvini. Možeš malo da paziš? Ljute si jer si gladna. Jedi svoj koktus, a ja ću da završim sa bananom. Ne znam nikako da mu priđem. U stvari, imam ideju. What? Pokušat ću da odrežem igle. Izgleda da ću uspeti. Poslednja. Gotovo je. Vreme je dodati čokoladu.
čudan ukus. A šta je unutra? Vau, to je marmelada. Kakvo iznenađenje. Moram hitno ih dohvatiti. Ja definitivno imam sreće danas. Pa eto, zašto je uvek tako? Čak mi je i apetit nestao. A ja sam tamano gladnila. Hamburger? Ali neću da ga polivam sa čokoladom. Dobila sam marmeladu. Mislim da će biti savršeno. Ok, već sam navikla na čudne ukuse. Ne gubim nadu da će ispasti dobro. To je stvarno dobro. Kakav užas. Kako to možeš jesti? Sviđa mi se. Pojela bih još jedan takav. Pa dobro, neću da se raspravljam, ali meni se više sviđa marmelada sa čokoladom. Ovo je predivno. Nemaš ništa protiv ako ja malo probam. Protiv sam. Vrati mi to. Jau, boli me. Žao mi je, ali sama si tražila da ti vratim. Ups. Ne postoje ništa bolje od čokoladnog challenge-a. Sada ste se uverili u to. Jel ti se dopalo video? Stavi like i ne isključi video dok ne pogledaš zabavni dubli. Vidimo se uskoro.